Republika Srbija izuzetno zainteresovana za stabilne odnose i dobre odnose sa Bosnom i Hercegovinom, imajući u vidu da ogroman broj pripadnika našeg naroda živi i u Republici Srpskoj, ali i u Federaciji, da mi poštujemo Bosnu i Hercegovinu onako kako je napravljena po Dejtonskom sporazumu, da smatramo da svaka promjena Dejtonskog sporazuma mora da bude rezultat saglasnosti sva tri naroda i oba entiteta i da je naš vitalni interes da pomognemo da se sačuva i razvija Republika Srpska. U tom smislu i izražavam želje da se lider iz Srba u Bosni i Hercegovini i u Republici Srpskoj Milorad Dodik što preoporavi od bolesti. On je sada i predsedavajući predsedništva Bosne i Hercegovine, ali želim i da još jednom, to ste već i čuli od predsednika Vučića, ali da je naša spremnost uvek postoji da u svemu tome će učestvovati i naši lekari ukoliko bude bilo potrebe, a naravno i ukoliko bilo potrebe da se lečenje nastavi ovde u Srbiji. Nadamo se da to neće biti potrebe za tim i da će se on brzo oporaviti. Mi ne želimo, čuvamo se oštrih izjava i oštrih reakcija na neke neprincipijalne izjave i optužbe koje dolaze na račun srpskog naroda u celini, pa i na račun Republike Srpske, pa i na račun rukovodstva Republike Srbije i naših predsednika i lidera. Upravo zato da ne bismo dodatno izazivali nestabilnost. Naš je, još jednom ću ponoviti, da je vitalni interes ne samo Srba, nego čini mi se svih naroda u regionu, da se razvijaju dobri odnosi i da postoji politička stabilnost i stabilnost i regionalna stabilnost. Zato smo mi veoma zainteresovani da doprinesemo kao poslanici i kao predsednici parlamenta, da doprinesemo da naša saradnja bude na što efikasnijem nivou. Još jednom, moje veliko zadovoljstvo i puna spremnost da sada na ovom mestu na kom se nalazim dam svoj maksimum da zajedno uradimo što više kao predsednici parlamenta.